Dobar dan. Danas ćemo zamjenice koje smo naučili u prethodnom videu nadograđivati novim rečima koje se često mogu čuti i koje se najviše koriste u razgovoru. Pa da počnemo. Ich bin man. Ich bin man. Prevodu na naš jezik to znači ja sam čovjek. Ich bin man. Du bist Frau. Prevodu, ti si žena. Du bist Frau. Er ist Kind. On je dete. Er ist Kind. Wir sind Freunde. Mi smo drugovi. Wir sind Freunde. Kada smo naučili kako da se predstavimo drugim ljudima koji nas ne poznaju, moramo i znati kako da se ponašamo kada nam ljudi dođu u goste. Pa evo nekih reči koje se jako često govore. Entschuldigen Sie. Izvinite me. Entschuldigen Sie. Guten Abend. Dobro večer. Guten Abend. Guten Morgen. Dobro jutro. Auf Wiedersehen. Auf Wiedersehen. Doviđenja. Gut, und Ihnen? Ja sam dobro, a vi? Danke. Hvala. Bitte. Izvolite. Sve ove reči, kako se one pišu i kako se čitaju, ostavit ću vam u deskripciji. Jako je važno da ih pročitate par puta, da ih ponovite, da bilo bi najbolje čak i da ih zapišete u neku svesku, jer će vam one trebati i u budućim videoklipovima, kako bi mogli sve ove reči da nadograđujemo, da pravimo jedne rečenice koje će izgledati na nešto. Tako da vidimo se u sljedećem videu.